Ja sam pre nekako video jednu scenu u jednom parkiću dečijem gde je jedan dečak malecki šetao po nekom stepeniku i sve vreme je govorio svome ocu: vidi me, vidi kako hodam. A ovaj otac je držao mobilni telefon i nešto čačkao. Gledao, bavio se nekom svojom brigom. Ovaj dečak je opet govorio: vidi me, tata, vidi me kako hodam. Ovaj nije obraćao pažnju na to. I meni u tom trenutku dođe misao, setim se jednih mojih parohijana koji imaju nepokretno dete. I razmislim, šta bi ti ljudi dali da mogu istu tu rečenicu da čuju? Da čuju rečenicu: tata, vidi me kako hodam. Ti ljudi bi dali celo svoje bogatstvo za to. Dali bi sve što imaju, dali bi život svoj. Da mogu da čuju tu rečenicu: tata, ja hodam. A ovome čoveku je bitniji mobilni telefon jer se podrazumeva da njegovo dete hoda. Normalno, šta drugo? Pa ne podrazumeva se. Ne hodaju svi. I onda mi ne znamo da se zahvalimo. I sve to biva tako u našim životima zato što je čovek biće nezahvalno. I zato naš susret sa Bogom treba biti susret radosne zahvalnosti.